Dobroveče, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Vi gledate novu epizodu emisije Nešto drugačije. Ja sam Hana Adrović, a večeras razgovaram s jednim svojim kolegom koji vas tako kao i ja s vremena na vreme obraduje nekim zanimljivim intervjuom na YouTube-u. I svakog puta je zadovoljstvo videti ga u ovom studiju. Večeras sa njim razgovaram po četvrti put u ovoj emisiji. Preko puta mene u emisiji Nešto drugačije sedi Teša Tešanović. Tešo, dobroveče. Hvala ti puno što si me pozvala u tvoj uvek divan studiju, pošto bio sam u raznim studijima, ali ovo je najtopliji što se tiče dizajna. To mi svakog puta mi to kažeš. Da, pa moram uvek da pohvalim studiju. Hvala ti, hvala ti puno. Znači mi stvarno, jesi tradicija i svi volimo tradiciju. Tradicija je ovaj čaj. Yes. I dalje je misterija. Misterija od čega je, a ja mislim da će čak i menjaju za emisiju i emisiju. Ti bi već i mogao da naslutiš u stvari da li se menjaju ili ne, pošto kažem četvrtog puta četvrti si ovde. Četvrti put ga pijem, tako da mislim da se menja. Nije svakog puta isti. Nije, pravo nije si. Nije, nije. A reci mi Tešo, kako si? Pa evo, dobro, mogu ti kažem da sam zadovoljan. Mnogima je ova 2020. godina bila užasna, naročito ljudima kojima je posao, recimo, stagnirao, koji rade u ugostiteljstvu, u turizmu. Meni je ova godina bila nikad bolja u svakom segmentu i što se tiče, ne znam, i privatnog života i posla i svega. Tako da ne mogu da se požalim nekako, život je u uzlaznoj putanji. Poslednji puta kad si bio ovde, bio je 9. februar ove godine, malo pre nego što je svet, kako smo do tada poznavali, nažalost prestao da postoji i posledice će biti daleko sežne. Verovatno će se godinama protezati, ako uopšte ikada bude svet ponovo isti kao što je bio. Ali, kako se ti navikavaš na ovo, kako vole da kažu, novu normalu i koliko je negde korona i sve što je ispalo kao posledica korone uticala na tvoje planove za život? Pa moje planove, ja nisam, kažem, u nekom problemu, jer posao koji radim zavisi od interneta, internet je manje više ostao isti, tako da za razliku od ljudi koji recimo rade u ugostiteljstvu, moraju da primaju neke klijente, nisam finansijski to osetio sada da sam u problemu. Ali da je život drugačiji, jeste drugačiji. Granice su zatvorene, imate obavezu nošenja maske u gradskom prevozu, u prodavnici, kafići rade do 17 časova. Imate neki osjećaj života u nekoj vrsti vanrednog stanja. Sada čovek se navikne, nismo mi sad u ne znam koliko velikom problemu, hvala Bogu, da nam to predstavlja neke poteškoće u životu, ali jeste drugačije. Naprimer, jako puno mojih prijatelja ili poznanika nisam stigao da vidim po mesec, dva, ljudi izbegavaju da se vide i kad se vide, gde će da se vide, kafići rade samo do 17. Tako da život teče nekako drugačijim tokom, ali valjda će se i to završiti kroz mesec, dva, tri, godinu, dve, više niko ne zna. Tri, da, ko zna da koliko će to sve da traje. A reci mi, da li ti nosiš masku? Nosim masku na mestima kojima sam obvezan da nosim masku, a to je u prodavnici, u tržnom centru i u gradskom prevozu. Van toga ne nosim masku, ne mislim da su one nešto preterano efektivne, ali lično se ne inatim, šta sad, ako vlast donala da mora se nosi maska u gradskom, nemam nameru sad tu da se svađam sa penzionerima, da nemam pojma šta. Jedini problem je malo, eto, kad mi se desi slučajno da mi u džepu ne ostane maska, moram da odem do prodavnice, e onda, ono, ljudi te gledaju popreko, a ja sam ušao da kupim, recimo, liter mleka, ono, jer, a zaboravio sam masku. Da, to se svima dešava, verovatno. To se svima dešava, da. To se svima dešava i uvek je to problem vezano za to. Ali nisam sad neki pristalica, pošto na društvenim mrežama, recimo na Twitteru, ja puno primećujem. Nisam ja sad nešto ni decidirano protiv maske, mene maske u principu ne smetaju, ali sam primetio na društvenim mrežama gomila nekih tweetova, recimo na Twitteru, jao, sramota, juče sam bila u prodavnici i videla sam, ne znam, osobu bez maske. Sram je bilo. Taj trgovinski lanac, ja više neću ući, oni dopuštaju čoveku bez maske, a možda je čovek kao ja hteo da ponese, nego mu ostala u drugim pantalonama, ali mu ostala na stolu, a mora da kupi neko mleko, neku hranu, da ode na posao. Mislim, sve te stvari treba razumeti. Ne treba da ljudi imaju taj neki duh drukanja drugih sugrađana, da ih prijavljuju ko nosi masku, ko ne nosi masku, kome je u kući više od 5 ljudi, kome nije. Mislim da je to jako ružno, jer korona će otići, kao što je došla, tako će i otići, ali taj duh nepoverenja među ljudima ostaje. Tako da pre svega gledajte svoje bližnje i imajte malo razumevanja za druge ljude. Ovo ne bih ni ja bolje rekla, stvarno. A reci mi, misliš da je stvarno negde zaživela ta kultura drukanja? Jeste, ja mislim da jeste. Postoje određeni ljudi koji ovu pandemiju shvataju preozbiljno. Ja smatram da i drugi je ekstrem, da se shvati neozbiljno ova pandemija,
da se kaže da virus ne postoji, da nam ništa neće biti, nije dobra. Ali deo ljudi shvata ovu pandemiju preozbiljno i samim time uživali su se u ulogu nekog seoskog policajca, nekoga ko treba sad tu da nadgleda ko nosi masku, ko poštuje propise, ko je na distanci, ko nije. I to nije svakog zahvatilo, ali zahvatilo određen sloj društva i mislim da to pre svega nije lepo, jer glavna posledica ove pandemije, pored naravno ljudi koji će nažalost preminuti, ljudima koji će zdravlje biti ugroženo kao posledice koronavirusa, kod većine populacije, pošto 98% ljudi neće ovo osetiti, čak i ako se razbole, to će biti kao neka jača prehlada, neki grip. Ali psihičke posledice će ostati. Godinu dana života pod strahom, pod maskama, karantin, skraćeno radno vreme institucija, strah da kad izađete napolje vreba vas neki virus, čeka vas. To kod određenog procenta populacije, naravno kod ljudi koji su malo labilniji, može ozbiljne neposledice da izazove, da ljudi pate od posttraumatskog stresa, da i kad virus prođe njima i dalje bude neki strah od ljudi, strah od kontakata, od nekih bacila, virusa koji se šire. Da, čini se da se ne govori dovoljno o tome. A da li misliš sad neki zagovornici upravo te teze da se život mnogo menja sada u ovim, neminovno u ovim okolnostima, da li misliš da sad kada to sve prođe nas čeka neki Woodstock, neko ludilo, neko... A ništa, mislim da će, kao prvo, mislim da ovo neće naglo proći, proći će postepeno. I mislim i da kad bude prošlo, da mi nećemo biti svesni da je prošlo, nego da ćemo još uvek nekih 6, 7, 8 mjeseci mentalno živjeti u toj korona krizi i da će se postepeno privikavati. To vidim recimo po procenama. Procena je recimo, procena raznih ovih agencija za consulting je da će avioletovi se vratiti u normalu tek 2025. Što znači da i kad se završi ovo, ljudi par godina još uvijek će imati strah od letenja, strah od putovanja, kafići, i kad ovo se završi sve, kafići će još uvijek biti onako praznikavi, ljudi će izbjegavati da sede na polju, da posećuju druge ljude. Tako da je ovo dugoročna kriza i očekuje nas isto ovo što vidite sada i posle toga. A da li, evo, pominja se vakcina i licitira se sada tu sa trenutkom u kojem će ona biti dostupna i u Srbiji, da li ćeš se ti vakcinisati? Ovako, to je jako kontroverzna tema jer šta god da kažem napljuvaće me. Ja lično možda i mogu da se vakcinišem, nije to meni toliki neki problem, ali ono što ja branim jeste pravo pojedinca da izabere da li hoće, da li neće. Znači, protiv sam ideje da vlast vama nametne da morate da se vakcinišete, jer smatram da to treba bude stvar izbora. Konkretno što se tiče vakcina, tu smatram da stručnjaci trebaju da imaju glavnu reč, ali koliko sam ja načuo i pročitao, glavni problem su ova Pfizerova i Moderna vakcina koja radi modifikaciju RNK i koji su neka vrsta genske terapije, ne klasične vakcine. Dok ova i ruska i kineska vakcina su malci se nekako približniji onome što mi klasično zamišljamo kao vakcinom, tako da ako bi mogao da biram, pre bi uzeo rusku i kinesku vakcinu, ali ja čak i ako bi se vakcinisao sutra, preko sutra... Pfizerovom recimo vakcinu. Dobro, ne bi baš nju, ali... Ne recimo, bi uzeo Pfizerovom vakcinu. Ne bi, kinesku bi, ili rusku. Ali čak ako bi uzeo rusku i kinesku vakcinu, ja ne znači da ja hoću da nametnem bilo kome drugome da drugi moraju. Dobro. Svako individualno za sebe treba da odluči da li hoće da uzme vakcinu, da li neće da uzme vakcinu. I ne smatra da treba uslovljavati ljude, a to je veliki problem što će u jednom trenutku doći nekakav pritisak. I ja eto, i ako ću se... Kako misliš da će se sprovoditi taj pritisak? Da li će on biti na nivou, recimo, ne možeš da putuješ ako nemaš u pasošu, recimo, neka vrsta zdravstvenog pasoša u kojem piše da si vakcinisan? Pa da će to biti jedna od stvari? Za početak neće biti ništa, jer sad problem će biti kad stignu vakcine, što neće biti dovoljno vakcina za sve. Znači, prva faza će biti da se uopšte nabavi dovoljan broj vakcina, jer velike i bogate zemlje su rezervisale ogromne količine. Problem je što i ruski, kineski proizvođači, američke firme, oni nemaju dovoljno vakcina ni za domaće stanovništvo. Tako da na početku će biti problem. Prvi koji će imati neku obavezu vakcinacije jesu ljudi koji rade u zdravstvu, ljudi koji rade u vojsci, u policiji, kao neki vitalni deo državnog aparata, oni će imati obavezu vakcinisanja. Međutim, onda na ostale će doći taj meki pritisak. Neki pritisak, kao što kažeš, postoje ideje nekih aviokompanija da postoje takozvani COVID pasoši kojima će se odrediti ko može da zakaže letove, ko ne može, ko može da putuje. Sve je to još uvek u nekim blagim skicama, mi ne znamo šta će biti, nemamo nikakvu potvrdu, to su još uvek rajski eksperti, rajski državnici govorili da bi možda eventualno moglo da se uvede,
ali ne postoji nikakva naznaka kako će to izgledati i uopšte da li će to biti, ili da li možda ako se lupam 15% populacije već vakciniše, sama korona bude dovoljno oslabila da više ne bude ni potrebe za tako nečim. Mi ćemo to videti, ali u svakom smislu mislim da će biti neki vid pritiska. E sad na građanima je lično da odluče ko će da primi vakcinu, ko neće. Znači, ali ti Pfizerovu nećeš primiti? Pfizerovu neću jer vidim da postoje neke kontraindikacije, da je bilo već dva slučajeva alergijskih reakcija, ne sviđa mi se sam način na koji je napravljena vakcina, to je vid genske terapije. Što se tiče ruske i kineske vakcine, otvoren sam za mogućnost da je primim, ali moram da kažem da glavni problem ovoga je što se ona uvodi preko noći, što u principu svaka vakcina mora da ima 3-4 godine minimum perioda testiranja. Mi smo sad imamo vakcine koje su imale 2-3 mjeseca perioda testiranja, tako da mi dugoročne kontraindikacije još uvijek ne znamo. Dobro. E sad, još jedna stvar o kojoj smo pričali, pričali smo mnogo toga u februaru kad smo se vidjeli posljednji put u ovoj emisiji, bili su izbori. Oni su bili par mjeseci nakon što smo mi vodili taj razgovor, oni su uslijedili 4 mjeseca recimo nakon našeg razgovora. I da li ti s ove distance sada, kada pogledamo unazad, misliš da je bojkot bio dobar izbor i dobra opcija za izbore? Ovako, ne mislim da je bojkot. Mislim da je od početka bojkot bio katastrofa. Razlog zašto sam ja... Ti si to i tada govorio. Da, tada sam govorio, da. Ali razlog sam ja pozvao na bojkot jeste zato što kampanja za bojkot je krenula neke 2 godine pre izbora. I kad je već toliki broj ljudi su uspjeli da ubede da je bojkot dobar, kada su već dosta relevantnih političkih faktora pristalo na bojkot, smatram da je najgora bila opcija koja postoji da se, ne znam, ili su trebali svi lepo da izađu ili da svi bojkotuju. A ovo što je ispalo je najgora moguća opcija, zato sam ja bio na bojkot, ako je već bojkot tu, ajde da ga iskoristimo, iako je to u principu jako loša opcija i izbori su pokazali da je to katastrofalna opcija. Jedina mala, eto, kao uteha ljudima koji su propagirali bojkot jeste da u parlamentu vi faktički nemate opoziciju. I to je neka gorka pobjeda. Ta pobjeda bi imala smisla da recimo Evropska unija ili međunarodni faktor koji bi trebao da nadgleda situaciju u Srbiji hoće sad na osnovu toga da kritikuje Vučića, da nemamo pluralizam u zemlji, da nemamo... Ali oni to ne rade. Oni to ne rade, samim time bojkot je bio besmislen. Jel tako? A zašto misliš da ne rade to? Pa ne rade to jer Vučić njima odgovara. Vučić njima ispunjava njihove vitalne interese. Glavne stvari koje su im vezane za Srbiju, kao prvo najbitnije im je pitanje Kosova i Metohije, bitno im je pitanje regionalne saradnje, stabilnosti. Vučić njima to donosi na tacni. Nisu oni verovatno 1000% zadovoljni Vučićem, verovatno postoje neke sitnice koje bi oni bolje, ali u ovoj konstelaciji stvari Vučić je njima najbolji izbor koji postoji i oni će se njega držati. I ideja sama da će Zapad da pritisne Vučića da se daju neki bolji, fair, bolji izborni uslovi je u principu iluzija, tako da bojkot je bio jedna vrlo nesrećna opcija koja nažalost nije uspjela, ali eto, dala je te neke polurezultate, pa sad imaju ljudi da se uhvate za to da eto nema opozicije u parlamentu. Sad si mi upravo si me inspirisao, pa mi je palo na pamet da iznesem stav svoj o tome da je Vučić neka vrsta zlatne ribice Evropske unije koja ispunjava više od 3 želje, a pritom je riba u horoskopu, tako da sve ima smisla. Nadam se da će pogledati ovo i da će mu se dopasti moja konstatacija. E sad, kad je sve to prošlo, dakle prošli su izbori, povela se priča o tome ko je prava opozicija, ko nije prava opozicija, često se licitira na tu temu. I sad jedna strana, ova koja je bojkotovala, je proglasila da je bojkot taj kriterijum na osnovu kog se vidi koja je prava opozicija, koja nije prava opozicija. S druge strane, DJB, ove znaš verovatno, da je kriterijum izneo da je to ponašanje prilikom neustavno proglašenog vanrednog stanja. Dakle, mi smo izneli stav da svako ko nije podržao nas u našoj borbi protiv neustavno uvedenog vanrednog stanja, mi smo prokomentarisali da niko od njih nije prava opozicija, jer smo pošli od stanovišta da je odbrana demokratije vitalna za opozicijonu stranku, jedna od najvažnijih borbi koje ona može da vodi. Šta ti misliš, koji je legitiman kriterijum na osnovu kog može da se ustanovi koja je prava opozicija? Pa ja mislim da je razlog zašto kao prva strana ističe da je bojkot kriterijum ne da bi napravili nekakav otklon ka DJB-u, nego ja mislim da je to njima neko njihovo prepucavanje unutar bivših frakcija Demokratske stranke. Jer delovi bivših frakcija Demokratske stranke su izašli na izbore,
i onda to je neka polemika tu između glavni tu razlog zašto oni to ističu i glavni razlog sada svađe unutar ovog bivšeg Saveza za Srbiju, sad se zove valjda Ujedinjena opozicija Srbije, jeste oko PSG-a. Da li je PSG opozicija, da li nije opozicija i tu se odnosi pre svega na to da li oni hoće da prihvate saradnju sa njima, da li neće. Mislim da i jedna i druga strana, to što, kao što ste pomenuli, imaju svoje argumente, ali mislim da je u principu rasprava bespredmetna, jer ti kad odeš na bilo koju pijacu, kafanu, kladionicu, negdje se okuplja narod u Srbiji, to je jednostavno rasprava koja je rasprava za Twitter, ali koja se totalno ne dotiče naroda, jer narod ima skroz neke 50. probleme i skroz nekakve 50. stvari, o nekim 50. stvarima razmišlja i ko je bojkotovo, ko nije bojkotovo je jedna apsolutno irelevantna tema. I ako ćemo sada do sljedećih izbora ceo opozicioni diskurs da baziramo na tome da li je trebao bojkot, da li nije, svešćemo se opet na te neke unutrašnje rasprave koje vrede unutar tih kruga ljudi od par hiljada ljudi na Twitteru i tih nekih međusobnih prepucavanja, nećemo ući ono što je najbitnije, to je narod i problemi koji muče narod. Problemi koji muče generalno populaciju i koji dotiču narod nisu problemi koje nažalost opozicija pominje i to je jedan od, pored naravno zatvorenosti medija za opoziciju koja je definitivno je nikad veća danas u Srbiji, ali deo razloga zašto opozicija ima ovako nizak rejting, zato što narod se ne prepoznaje u njoj. Oni ne govore o realnim problemima koje tište običnog pojedinca, bave se nekim njihovim unutrašnjim problemima koji su u njihovom svijetu velika pitanja, ako i van toga jednostavno ne postoje kao problem. Ali da li misliš da sad, evo, iznosim jednu teoriju, neko se sad tu bavi skretanjem diskursa u tom smeru i da li znamo ko se bavi time? Ko je ta osoba u opoziciji koja ovako poseje to seme, razdora možemo slobodno da kažemo, i skreće temu sa bitnih stvari na one potpuno nebitne za građane, a to su neka unutrašnje trvenje? Ovako, kao prvo vezano za to, pre svega bi istakao ulogu N1 televizije i Nove S. Naime, u čemu je reč? N1 televizije i Nova S kao televizije koje kontroliše određeni zapadni kapital, nema u principu u interesu da se Vučić sruši. Oni su tu pre svega radi kontrole diskursa. Njima je stalo da se ta neka, kao što si rekla, marginalna pitanja stave na pijedestal mnogo bitnih pitanja u državi i da se samim time kontroliše diskurs opozicije da bi putem opozicije mogu da se vrši pritisak na Vučića da on ne skreće u jednom smeru, u drugom smeru, da se slučajno ne bi pomenula upravo ta neka vitalna pitanja na koje ti možeš da dobiješ Vučića, jer na tim pitanjima je Vučić slab, nego da napadaš Vučića upravo da je jak ili na teme koje nisu relevantne uopšte narodu, nekakvi trotoari u Beogradu, pločnici, fontane, neka pitanja koja se tiču isključivo kruga dvojke. I tu je pre svega Nova S i N1 najzaslužnija trenutno, zato što je Nova S i N1 su jedini mediji koji je otvoren za opoziciju. Oni su ti koji formiraju diskurs same opozicije i samim tim formiraju i diskurs vlasti koja njima odgovara. Tako da pre svega medija, što se tiče opozicije, ne znam, nisam ulazio u analizu ko sada među njima je tu glavni u nametanju tih tema, ali primetio sam da... Dobro, ali možeš da primetiš, izvini, ko se pojavljaju na N1 i na Novoj S? Konstantno s nekim temama koje nisu važne toliko za građane. Pa ima određenih par opozicijonih lidera, ali konkretno ja ne znam da li je to namerno urađeno ili iz nekog vida autizma, jer postoji u opoziciji neki autizam nekog mehura, da su oni zatvoreni u taj svoj mehur i da je njima mnogo bitnije šta će neki drugi lider iz opozicije da kaže, šta on privatno misli, koja su njihova prepucavanja, nego sad stvarno kako će to da rezonuje u širokim masama. Njih široke mase ne zanimaju, to je kao neka mala subkultura političara i oni se bave među sobom. Tako da ne znam da li se to radi namerno ili je to posljedica autizma vođa opozicije. Da li misliš da je Dragan Đilas prava opozicija? Ne mislim da je Dragan Đilas prava opozicija. Mislim da se Dragan Đilas po svojem programu ni po čemu ne razlikuje od opozicije. Mislim da ono što zastupa Dragan Đilas je isto što i zastupa Aleksandar Vučić. Mislim da je Dragan Đilas samo Vučić u opozicijonom ruhu. Mislim također i da Vučić vlada, između ostalog zato što imamo Dragana Đilasa kao glavnog opozicionara, jer narod ne voli bivšu vlast, između ostalog zato što je Vučić tokom prethodnih 8 godina isprao mozak maltene narodu da su za sve krivi žuti, što je delimično i tačno. I onda sada kada vi imate nekoga ko je mnogo omražen, žut i još tajkun,
na čelu opozicije poput Dragana Đilasa, vi imate zagarantovano to da će narod uvek u svakoj situaciji da glasa za Vučića, jer će reći: pa dobro, ne valja Vučić, ali neću da mi dođu ovi žuti, ovaj Đilas, lopov. Pritom ja ne kažem sada, ajde, neću da idem toliko daleko kao neke kolege novinari da impliciram da je Đilas u nekakvom tajnom dilu sa Vučićem, mada ima novinara koji to govore, koji tvrde da imaju nekakve dokaze za to. Ja lično nemam nikakve dokaze i ne mogu da kažem, ali ono što mogu da kažem jeste da njegovo mesto tu gde jeste savršeno odgovara Aleksandru Vučiću, da bi Aleksandar Vučić mogao da vladi, tako da ne mislim da je Dragan Đilas niti dobra opozicija, niti prava opozicija. Veliko je osveženje razgovarati s nekim ko nema dlake na jeziku kad se ovo pitanje postavi. Hvala ti puno na tome. E sad, prešla bih na temu Crne Gore, onoga što se desilo u Crnoj Gori, toga ko je pobedio i ono što vidimo kao neke prve, da kažemo, rezultate te nove vlasti. Da li misliš pre svega da će se nešto bitno promeniti u Crnoj Gori nakon promene vlasti? Pa svakako činjenica da je DPS smenjen sa vlasti jeste velika stvar i eto, želim da mislim sve najbolje i da će biti sve najbolje i da će sadašnja vlada Zdravka Krivokapića uraditi sve da bude vlada diskontinuiteta sa vladavinom DPS-a. I smatram da im pre svega ne treba ih kritikovati, nego im treba dati 100 dana rada vlade, pa onda sabrati utiske i reći: ovde nisu uradili kako, ovo su uradili kako treba, ovo nisu uradili kako treba. S druge strane, mislim da su vrlo legitimne kritike i Nebojše Medojevića i Andreje Mandića, koji kažu da postoje neki elementi koji su zabrinjavajući, da po mnogim segmentima može se reći da ta vlada jeste vlada kontinuiteta sa DPS-om, jer su postavili neke problematične kadrove, jer od starta njihova politika se nije dovoljno ogradila od DPS-ove politike i to me sve zabrinjava, ali smatram da ipak dugo je Đukanović vladao 30 godina i sama činjenica da on smenjen je jako bitna i da im makar treba dati 100 dana vlade da mi vidimo šta ti ljudi žele da urade i šta su sposobni da urade, pa tek onda doneti nekakve procene. A reci mi, da li, budući da je opozicija u Crnoj Gori u više kolona izašla na izbore, da li to negde poništava ovu mantru koja se ovde s vremena na vreme pominja, to je da opozicija u Srbiji mora u jednoj koloni da izađe na izbore? Pa problem je jedne kolone zato što s jedne strane postoje neki politički analitičari koji tvrde da je jedna kolona najbolja stvar, recimo gospodin Đorđe Vukadinović, i to jeste dobar argument. Međutim, šta je problem? Recimo da se sva opozicija ujedini u jednu kolonu i da svi zajedno izađu. Opet će Vučić izvući iz naftalina, ne znam, Zavetnike, Olenika, ovog, onog, i čak i ako se svi ujedinite u jednu kolonu, Vučić će veštački proizvesti da bude 10 kolona, jer on uvek možda izbaci na izbore nekakve fantomske pokrete, bilo sa leve, bilo sa desne strane, i da načini da u javnosti se stvori utisak da je opozicija izašla u 1000 kolona. Tako da, to je problem, a s druge strane imate taj sinergijski efekat. A s druge strane, ideološke razlike među glasačima opozicije su toliko velike da, recimo, deo birača opozicije koji je sa desne strane, njima je apsolutno neprihvatljiv niko ko je, ne znam, povezan sa Demokratskom strankom, niti ko ima veze sa time, jer oni se ideološki gade toga. S druge strane, dobar deo građanskih birača se gadi bilo kakve ideje da čak i na zajedničkoj listi u bilo kakvom smislu, recimo, glasaju za Dveri, jer je to jednostavno njima ideološki neprihvatljivo. I u tom smislu možda dve kolone ili eventualno tri i ne bi bila loša opcija, ali nisam ni sam pametan, to bi opozicija trebala da odluči. Ali vidiš, šta si pomenuo, da oni koji su sa birači koji su na desnoj strani, desno orijentisani, bi imali problem da daju podršku nekome koji je deo bio bivše vlasti. Postoji tu jedna stranka koja se izdvaja malo u tom kontekstu, a to je Narodna stranka. Ona na svom čelu ima nekoga ko je bio deo bivše vlasti, je li tako? A s druge strane, negde se okrenula desno biračkom telu. Kakva misliš da je sudbina Narodne stranke? Da li može da izbalansira te dve stvari? A jako je teško, naravno je teško kad pravite stranku od nule, zato što u principu sve pozicije u Srbiji su već određene, svako izgradio infrastrukturu, tako da oni imaju jako, jako težak zadatak. U principu, to što oni pokušavaju da urade je lepo, ali ja se bojim da, nažalost, za to ne postoji biračko telo u Srbiji. Da je toliko Srbija polarizovana, da je jednostavno biračko telo koje oni žele kao umereno nacionalno, umereno građansko, u principu ne postoji. Imaš ljude koji su ono za vlast, imaš ljude koji su za opoziciju i ljudi koji su protiv vlasti, deo njih je ultranacionalan, deo njih je baš građanski, deo njih je u sredini, ali
ta baza na kojoj oni pokušavaju u biračkom smislu da, da targetiraju, je mnogo, mnogo uska i mislim da to što, za što žele ne postoji biračko telo trenutno u Srbiji, ne barem bez otvaranja medija, tako da nisam siguran, ali ja mislim da partikularno, sad kad pogledamo ni Jeremić, ni Đilas, ni niko od njih sad solo kad bi izašao na izbore ne bi mogao ne znam šta da uradi. Mislim da oni svi moraju da budu deo neke šire koalicije i da se to predstavi u nekoj široj koaliciji kao neka šira stvar, jer te same stranke individualno su vrlo, vrlo slabe. Mislim i na Đilasa i na Jeremića. Šta više, ovo je vrlo, vrlo jedinstven trenutak u srpskoj politici da vi kada izvojite sad recimo glavnu opozicijnu stranku u Srbiji, kaj se ne znam, evo, recimo Đilasova stranka je najjača opoziciji. Ona sama individualno nema za cenzus. A moramo da kažemo da nije najjača, ali nema veze. Pa nije, ajde, neko bi rekao. Samo da podvučemo. Da, ali ona sama individualno nema za cenzus. I to je jedinstven slučaj, obično u svakoj zemlji kad kažete glavna opozicijona stranka, to znači 10, 20, 30, 40%. A ovdje mi govorimo o glavnoj opozicijnoj stranci koja kad bi sama izašla na izbore ne bi imala za cenzus. Tako da je ona, cijela naša politička scena u Srbiji onako poprilično postmoderna i samim time mislim da ne može se na taj način ništa postići. Ali hajde da demistifikujemo evo za kraj ove teme, ne za kraj našeg razgovora, nego za kraj ove teme o srpskoj opoziciji. Da konačno kažemo koje su važne teme koje interesuju građane, a koje su one koje, da kažemo, zamagljuju vid i skreću sa glavnog diskursa. Hajde da im kažemo da bi mogli da prepoznaju o čemu se radi. Vrlo jednostavno. Koje su teme koje narod zanima? Pre svega, narod zanima ekonomsko stanje, ono, nezaposlenost, loše stanje u ekonomiji, to je nešto što narod onako potresa na najdubljem planu, socijalne teme. Dobro. Onda druga stvar, nacionalne teme vezane za Kosovo, za Republiku Srpsku, to isto ima odjek veliki među biračima. Kako su identitetska pitanja isto vezano za kulturu, tu isto, recimo, toga opozicija beži ko đavo od krsta, čak pravi autogolove. Mislim da je, recimo, kritika onog spomenika Stefanu Nemanji autogol, jer u principu narodu se to sviđa, ono, lepe spomenik, veliki je. A čak i recimo da taj spomenik gdje su ukradene ne znam kakve pare na tome, samim time što napada spomenik ti ispadne, ti napada Stefana Nemanje kao figuru u srpskoj istoriji. To je jedna vrsta autogola. Autogola, da. Onda recimo teme koje bi još bile tu relevantne, migrantsko pitanje bi bilo relativno relevantno, ova tema vezana za koronu, za krizu vezano za koronu, ali narod, druga stvar, šta mislim da je također velika zamka? Evo, meni je ovo mnogo, mnogo teško da kažem. Sad, to su stvari koje narod zanima, ono, generalno. E sad, šta narod ne zanima i gdje opozicija prava? Ovo je meni jako teško da kažem, ja mnogo volim da napadam Vučića, mnogo volim da ga pljujem. Ali mislim da preterano, vrlo agresivno, vrlo nametljivo, uvredljivo napadanje i pljuvanje Vučića u širem biračkom telu ne donosi poene. Mislim da to mnogo lepo zvuči na Twitteru, da ima odjek među onim najtvrđim opozicionim biračima, ali da u širokim narodnim masama ne prolazi toliko, jer šta je tu problem? Problem je što moramo da razumemo mentalni sklop tih ljudi. Mnogi od njih nisu za Vučića, ali žele da glasaju za nekoga koji je odmeren, koji je fin, koji je predstavljen kao kulturan, koji ima nekakav program, koji je kao neka opoziciona verzija recimo Šapića, tako nešto. Oni žele da glasaju. I preterano ono vrlo agresivno pljuvanje i napadanje Vučića nekako u njihovim glavama loše rezonuje. Tako da mi, ali ja lično recimo nikad to ne bi radio, da sam opozicioni politič, samo bi napadao Vučića. Ali mislim da tu malo prave grešku i ako bi, ne kažem da ga ne treba kritikovati, ali ako bi spustili loptu što se tiče lično napadanje njega i programski govoriti recimo grešiti ova vlast što se tiče ekonomije, to i to nam treba, a ne lično sad se fokusirati, on je diktator, on je ovakav, on je, makoliko on stvarno takav bio. I oni uvredljivi nadimci koje mu se daju po Twitteru, jeste, ja mislim to je sve, da sve to što se tiče, mislim da to je mnogo lepo, recimo, kad neko to kaže, on ima moj glas, jer ja recimo lično to volim. Ali ja nisam reprezentativan na primjer, ja spadam u onih 10% najokorelijih, ono, najtvrđih, ono, opoziciono nastrojenih građana. Međutim, ako hoćeš da uđeš u Vučićevo biračko telo, to je totalni promašaj. To recimo uopšte ne bi smjelo se radi. Druga stvar, precenjuje se značaj nekih sitnih korupcionih afera.
recimo to što se je, su pokradene pare recimo na rekonstrukciji trga. Izvini, sad pričamo o temama koje nisu važne za građane. Koje nisu važne. Znači, nisu jedna od tih stvari, da. Da, sitne korupcijone afere, ne kažem da su one sitne, one su krupne i zbog njih ova država propada. Ali u narodu one ne rezonuju na taj način. Ti ako recimo fokusira svoju kampanju na fontani, na jarbolu, na rekonstrukciji trga, ne znam, ukradeno na 5 miliona na kockama, ovde ovo, ovde ono, to narodu ono zvuči sve onako dosta apstraktno, ne može narod da se poveže s time. Treća velika greška koju prave, ne smeju toliko da se forsiraju na urbanističke teme u Beogradu, jer ostatak Srbije to ne zanima. Ostatak Srbije zeva dok se priča. Zeva to čak i većina Beograda živi po nekim predgrađima, baš ih briga za Trg Republike, za fontanu, ono. Sad ti da ubediš nekoga koji je u Borči recimo ili ne znam u Surčinu da je fontana bitna tema, ono, jednom nedeljno tu prođe negde nešto kolima, šta ga briga za to, čak dobar deo građana u Beogradu to ne zanima, a u široj Srbiji to nikoga ne interesuje, a opet su oni fokusirani, ono, bukvalno kao da je Beograd država i da su oni beogradska opozicija, a ne opozicija na nivou Republike. To je recimo tema gde oni greše. I glavni problem je što oni projektuju Twitter na Srbiju. Ono što prolazi na Twitteru misle da prolazi na nivou Srbije, a Twitter i ti mali opozicioni krugovi su sasvim druga realnost u odnosu na samu Srbiju. I druga stvar, mislim da bi trebali da uče od Vučića, malo da kopiraju, da vide koje teme Vučić forsira, o čemu Vučić priča i da oni govore o tim stvarima. Jer očigledno, da ne kažem da je Vučić ništa pametniji od opozicije, nego Vučić očigledno ima bolji marketing, ima marketinške agencije koje su skupo plaćene da mu rađe marketing i mnogo bolje zna da targetira tu biračko telo Srbije nego što zna da radi opozicija. Dobro, dali smo ozbiljno uputstva sada. I domaći zadatak opoziciji, moram da kažem. E sad još jedna stvar, samo preći ćemo na Bosnu i Hercegovinu, odnosno na ovo što se sada desilo na izborima. Draško Stanivuković je pobedio na izborima za gradonačelnika Banja Luke, posle nove gradonačelnika Banja Luke. Da li na tu pobedu gledaš kao na neku malu pobedu koja vodi ka većoj stvari, a to je skidanje Dodika sa vlasti? Evo, tu bi recimo bila tačka da bi se ja ne bi slagao sa 90% ljudi koji me prate i na Twitteru i na Facebooku i moram to iskreno da kažem. Meni se nešto ne sviđa pobeda Draška Stanivukovića, mislim da je on u principu jedan jako isprazan lik i da ne donosi ništa novo svojom pobedom. On se meni ne sviđa zbog nekih svojih izjava, ne sviđa mi se remiljenih sarajevskih medija. Zbog kojih izjava ti se ne dopada? Ne sviđa mi se zato što kada ode na sarajevske medije, sad mu je neko dao savjet to da ispravi. Moram da kažem, posle izbora je on krenuo da srbuje, očigledno da je neko iz njegovog okruženja mu rekao da te neke njegove izjave, to preterano dodvoravanje Bošnjacima, unitarnoj Bosni, ne prolazi kod biračkog tela, pa je krenuo da srbuje, a on se meni u principu ne sviđa i ne mislim ni da je Dodik dobar. Mislim da pre svega u Republici Srpskoj treba gledati srpske nacionalne interese i da bi u skladu sa time moralo da postoji jedinstvo opozicije i vlasti, da u tom trvenju između opozicije i vlasti ne stradaju srpski nacionalni interese. Slažem se naravno sa svom kritikom da je režim Dodika postao previše korumpiran, da se on previše bahato ponaša, da tu ima milion problema, ali ne mislim da smena Dodika će išta rešiti. Mislim da bi Dodik morao da bude spreman na dijalog sa opozicijom, ali mislim da bi opozicija morala više da vodi račun o srpskim nacionalnim interesima. Tako da nisam oduševljen pobedom Draška Stanivukovića i ne mislim da je ona dobra. I to sam izjavio i na Twitteru i na Facebooku i gomila je bilo tu negativnih komentara. Jer većina ljudi koji prati to što ja radim ili gleda, ne znam, Balkan Info, naravno iz Republike Srpske su naklonjeni ideji da se sruši Dodik, ja nisam toliko, ali eto, ne možemo ni u vezi svega se složimo. A koji misliš da bi bio dobar potez za Draška Stanivukovića sada? Pa za Draška Stanivukovića, ajde, moj kolega jedan koji je analitičar je rekao da mu treba u principu dati šansu, da on nužno ne mora da bude loš, šta više. I eto, ja kad kritikujem njega, ja želim nekako da ga usmerim u pravom smeru, tako da u principu nije problem. Treba da postoji smena vlasti, kao što bi u Srbiji bilo lepo postoji smena vlasti, ali ne smiju srpski nacionalni interesi da budu ugroženi samom smenom vlasti. Tako da to bi nekako moja bila preporuka Drašku Stanivukoviću, da nekako malo brine o tome i da povede računa. Dobro, ok.
možda bude gledao ovo, pa pokupi tvoju poruku, da? Još jedno pitanje samo pre nego što pređemo na pitanja sa Instagrama, koje su kao i uvek zanimljiva, kada se radi o tebi. Kada misliš da će biti održani izbori u Srbiji? Pa izbori u Srbiji, koliko je najavljeno, trebali bi da budu održani zajedno sa gradskim izborima 2021. Ja mislim, da? 2021. zajedno sa gradskim izborima. E sad, možda će Vučić to odlučiti da spoji sa predsjedničkim izborima, mada ja mislim da bi onda sebi morao, sorry, da skrati mandat, da, jer... sorry, ne, 2000... Kad su veće bili gradski izbori? 2018. Da, to je to. Spojeni će biti u jedno predsjednički izbori, gradski izbori sa parlamentom, to je sam Vučić najavio da će ova vlada trajati svega godinu i po dana. Između ostalog, zato što tu ima par problema. Prvo, stvar, on voli izbore. On bi raspisivao izbore na svakih 6 mjeseci da može. I njemu to što će biti predsjednički izbori i gradski izbori je savršen izgovor da ima sve izbore tada. Druga stvar, očigledno da i on baš nije 100% zadovoljan sadašnjim izgledom parlamenta, što ne znači da je nužno bojkot uspeo, ali da bi on želeo da neka kakva takva, makar lažna opozicija tu bude. Mislim da se on preračunao. U smislu da on nije očekivao baš da će biti ovakav rezultat. Bojkot nije uspeo, ali on je mislio da će nekako mu proći, da će deo opozicije da potone, deo da tu bude kao u parlamentu i da pokaže evo znači, kakva je situacija. Misliš da se nije sve desilo onako kako je on želeo? Pa mislim da nije, ali s druge strane mislim da njemu bojkot više odgovarao nego što bi mu odgovarao izlazak na izbore. Mm-hmm. Međutim, što se tiče samih izbora, mislim da je razlog zašto on hoće da raspiše izbore, zašto u okviru godinu i pol dana on će teti da uradi neke bolne poteze, možda će teti da uradi nešto sa Kosovom, mi ne znamo, i onda standardno posle toga ti trebaju novi izbori, nekako da se opereš, da okriviš na druge ljude. Moramo da znamo da je Vučić, što se tiče tog marketinga, beskrajno kreativan čovjek i da on nije potrošio sve svoje karte. Čak i ako opozicija uspe da ugrozi Vučića. On uvijek možda radi neka ludila koje mi ne možemo ni da zamislimo, tipa da izađe iz sopstvene stranke, da formira paralelnu stranku i onda SNS da spusti van vlasti, da se on ogradi od sopstvenih funkcionera, ima tu milion nekih opcija koje su mu neka teška artiljerija. Exit strategija. Da, exit strategija koju on čuva za ona neka krizna vremena koja nema nameru da iskoristi, a koja su vrlo, vrlo opasna, tako da je opozicija daleko, daleko od bilo kakvog uspeha. Mm-hmm. Uf, da ovo nije baš neka lepa prognoza, ali... A šta bi bio uspeh za opoziciju? Ajmo još to da kažemo. Šta bi može da se smatra nekom vrstom uspeha u ovim okolnostima? Pa nije, jedini uspeh, realno, ajde kažemo, kad si opozicija, cilj ti je dođeš na vlast. Jedini realni, suštinski uspeh je dolazak na vlast. Nije ni 3%, ni 4%, ni 10%, suštinski uspeh je dolazak na vlast. Sve ostalo je neki vid uspeha, ali ne može se smatrati uspehom. Uspeh bi bio recimo da dobiju grad Beograd, to bi bio uspeh. Uspeh bi bio da dobiju neke 20 opština u Srbiji, pa da onda Vučić nema totalnu vlast. Uspeh bi bio recimo da imaju 40% u parlamentu. Ili uspeh bi bio da Vučićeva većina bude recimo vrlo tanka, da zavisi od jednog, dva poslanika, pa da mora da ima maksima, da mogu da mu ruše kvorum na sednicama, da nekako mogu da opstruiraju vlast. Ali ne znam, sad ako bi i opozicija ušla u parlament, to po prirodi stvari nije uspeh, jer u svakoj normalnoj državi imaš opoziciju u parlamentu. To nije sad po sebi nešto wow. Da, wow je ovdje očigledno. Da. Dobro, hajde da vidimo sada šta je stiglo sa Instagrama. Evo, prvo pitanje je crnogorski donja crta univerzalizam. Kaže, očekujemo li ga u Crnoj Gori da odradimo neku zajedničku akciju za srpstvo? Planirao sam da odem u Crnu Goru kad su bile litije, međutim problem je bio što su granice bile zatvorene, tako da nisam imao prilike da snimim emisiju vezanu za litije zbog zatvorenih granica. Sad kad su se otvorile granice, još uvijek je komplikovano, treba PCR test, sad traži i nekakav PCR test po povratku, nekakav karantin, ali eto, što se barem mene tiče, i ja otići ću u Crnu Goru kad se budu otvorile granice, kad može normalno se putuje. Vrlo mi je drago da odem u Crnu Goru, imam puno prijatelja tamo, tako da eto, očekujte me verovatno u toku sljedeće godine, ali opet sve zavisi od krize. Mm-hmm, dobro, Malagurski te pita, da? Kada bi se kandidovao za predsjednika, koji bi ti bio slogan? Pa kao prvo ne bi se kandidovao za predsjednika jer smatram da čovjek treba da ima minimum jedno 40 godina. Života, da bi se kandidovao za predsjednika. Previše sam mlad, ono, treba neko da ima neku osnovu iskustvo. Dobro, nije on rekao uopšte. Ali moram da kažem da je Malagursko mnogo dobro pitanje, on uvijek postavlja dobra pitanja i pogađa u suštinu. Ne znam šta bi uradio, evo sad kad bi odmah morao se kandidujem,
stavio bi nešto što bi bila neka fora, nešto, jer u principu ti ne možeš danas zainteresuješ ljude sa ozbiljnim sloganom, nego mora da bude neki šok marketing, tako da bi to uradio, ali ne znam šta bi uradio u tom slučaju. Dobro je pitanje i uhvatio mi u nečemu o čemu nikad nisam razmišljao. A da li si razmišljao o tome, ja da te pitam sad kao potpitanje na ovo, da li si razmišljao da se baviš možda politikom? Ne, još. A bio si u Srpskoj radikalnoj stranci? Jesam, bio sam nažalost u Srpskoj radikalnoj stranci, bio sam član i to sam bio dugo vremena i bio sam aktivista i smatram da je Srpska radikalna stranka i Vojislav Šešelj su izneverili očekivanje nas koji smo glasali za tu opciju, jer Šešelj kad se vratio iz Haga se pokazao kao Vučićeva pudlica. Srpska radikalna stranka je apsolutno servilna interesima SNS-a i smatram da to je jedna velika sramota, a i smatram da i kad sam bio član sam grešio, jer to što je Šešelj izdao tu ideologiju posle, izdao celu tu ideju, me je dovelo do toga da sam ja malo posle pročitao, istražio i shvatio da sam jednostavno bio naivan, da je ta stranka od osnivanja bila udbaški projekat namenjen tome da se diskurs javnog mnjenja kontroliše, da recimo Milošević ima tamo neke likove koji su gori od njega, koji su, ne znam, pozivaju na klanje zaređalim kašikama i da se tako predstavlja Zapadu kao neki faktor mila i stabilnosti. A i Srpska radikalna stranka je pre svega bila tu da bi taj desni deo biračkog tela bio zaokupiran nekakvim primitivizmom, pevaljkama, psovkama, uvredama i da bi se čitava srpska nacionalna ideja bilo kome ko je malo inteligentniji, intelektualniji smučila. I to je bila njihova uloga u zadnjih 20-30 godina. Bilo je tu dobrih ljudi, profesora koji su to podržavali, bilo je tu i nekih dobrih ideja, poteza. Međutim, kad se pogleda sveukupno do snivanja do danas, uloga Srpske radikalne stranke u srpskoj politici je vrlo, vrlo mračna i mi to vidimo i po Aleksandru Vučiću koji je najbolje dete Srpske radikalne stranke. Međutim, što se tiče učešća u politici, ne, između ostalog, zato što, kao što sam rekao, smatram da sam previše mlad, smatram da u politici treba da budu neki iskusniji ljudi od mene, smatram da u medijskom polju mogu da dam više nego što mogu da dam u politici, ali nisam protiv angažovanja mladih ljudi, svako ko misli da ima neki talent, da ima nekako znanje, treba da uđe u politiku i nisam protiv toga, ali ja lično ne vidim sebe tu. Dobro. Marković Aleksa te pita, Tešo, brate, zašto si toliko moćan? To je pitanje. Pa nisam, ali pozdrav za Aleksu. Aleksa, veliki pozdrav. E sad, Čobanov Nikola kaže, šta ima da kaže o tome što ga je Miroljub Petrović isprozivao u emisiji Desni klik? Ja nisam videla o čemu se radi. Pa nešto je rekao Miroljub, ali nemam ništa. Kažem, ja sam otvoren za kritike i ja nemam ništa protiv da me bilo ko kritikuje, bilo da je Miroljub Petrović, bilo da je neko drugi. Šta više, ne smatam ni ka srcu kritike, jer to je normalna stvar. Vi kada odlučite da izađete na YouTube, da imate emisiju, samim time vi ste stavljate se eksponirali. Poziciju, i kad si se eksponirao, nužno je da kritikuje. S Miroljubom nemam nikakav problem, mi smo se razišli u smislu dve godine neke ne snimamo emisije, nego što je više na Balkaninfo, njegovom odlukom, ne našom, ali to je njegov lična stvar. Pudar.Milan kaže, pitate nešto što ja sad stvarno prvi put čujem, kaže šta misliš o tom, odnosno da li je istina da Beba Popović stoji iza Balkaninfo? Ne stoji Beba Popović, sad više možete vidjeti čitav niz emisija gdje je gospodin Beba Popović i tekako napadnut. Napadamo ga maltene, a pomene ga neki gost na svakog mjeseca maltene, tako da ne stoji Beba Popović, niti sam ikada njega upoznao. Dobro. Lazar Mandić kaže, dosta je bilo lažne istorije, nije ti ovo Balkan Info. Zoran Kesić. Je Zoran Kesić, pa eto želim da pozdravim Zorana Kesića i hvala mu na reklami. Mislim da je jako šarmantan klip i drago mi je to da imamo prostora da se reklamiramo na televiziji s nacionalnom. Jako lepo, da. Jako, jako lepo njega svakako. E sad da vidimo, pitate... Neko je pitao kada si napustio Srpsku radikalnu stranku, iz kojih razloga, ali mislim da si odgovorio. Da. Tako da nema potrebe. E sad jedno interesantno pitanje, Devet Mimovica kaže, šta misliš o pornografiji? Sve najnegativnije, tome sam pričao i u Desnom kliku i na mojem gostovanju na Balkaninfo. Mislim da glavni problem pornografije je što pornografija desenzitivizuje čoveka za erotske nadražaje, stvara impotenciju kod muškaraca, stvara zavisnost, demistifikuje seksualni odnos,
ja, i to nije sad nešto što pričam na pamet, ja sam imao prilike da sretnem jako, jako puno ljudi koji su imali ozbiljan, ozbiljan problem sa impotencijom zbog pornografije. I to je jedan skriveni problem o kome se ne priča u Srbiji. Koliko je raširena zavisnost od pornografije i koliko ljudi uopšte nema nikakav ugođaj sa svojim partnerom, upravo kao posledica gledanja pornografije, jer vi jednostavno se navučete na te slike, na audio-vizualni doživljaj i ceo onaj deo u mozgu koji je zadužen za vaše uzbuđenje se prespoji tako da vas više ne pali ta osoba u stvarnosti, nego pali vas pornografija. Hoćeš da kažeš, izbaždari se za takve stvari, za takve stvari, a ne za kao neke realnije. Jeste, za realne, i to je veliki, veliki problem, jer to uništava, uništava intimni odnos između ljudi. Ljudi ne mogu jednostavno da se opuste, imaju problema, onda krenu da zloupotrebljavaju vrlo mladi sredstva za potenciju, onda to dovodi, to je jedno đavolje vrzino kolo i to je veliki problem i zato sam veliki protivnik pornografije. E sad, Đorđe Čvarkov, to je jedan profil na Instagramu koji se bavi kačenjem raznih interesantnih klipova, kaže: Hana, piti Tešu, molim te, nisam stigao da napišem na story kad si stavila, poslao sam 10 puta dobro jutro i svaki put dobio sin, da li može u emisiji da mi kaže evo, dobro jutro? Evo, veliki pozdrav za mim stranicu Đorđe Čvarkov. Kaži mu dobro jutro. Dobro jutro, i svi su da objasnimo čemu je reč. Ja odgovaram na poruke na Instagramu i na Facebook, međutim šta je stvar? Svaki put kad mi neko pošalje neku smislenu poruku, ja odgovorim. Međutim, puno ljudi imam na društvenim mrežama i ne mogu ja sad svakome ko mi kaže čao, šta radi, zdravo, pozdrav, da ja na takve poruke ne odgovorim. Kad mi pošalje neko nešto smisleno, bilo neki predlog, nešto da radim ili neki predlog u gosti ovoga, u emisiji, u gosti onoga, ja se zahvalim, kažem hvala i ono, napišem odgovor koji je adekvatan sa time, ali ne mogu ja sad svakome ko se javi da časka sa mnom da odgovorim, to se ne odnosi na Đorđa Čvarkova, evo veliki pozdrav za njega, nego generalno, jer ima puno recimo tih klinaca koji mi zamera što mi ne odgovara na poruke, ali ja to ne mogu, ja bi ceo dan se kuckao sa njima. Da. Jeste, da, oni možda misle da zaslužuju da se ceo dan kuckao sa njima. Ne, ja svi njih hoću da pozdravim, ali ne mogu, nemam ja sad vremena u životu svakom od njih, ono, jednostavno, a imam i 32 godine, imam i obaveze svoje, nemam ja 15 godina sad ceo dan da mogu da sedim da se kuckam. Dobro, Tešo, još jedno pitanje za kraj, potato, Donja Crta Brutal te pita: koliko ga plaća DB da zaglupljuje narod? Pošto pa postoji teorija... Pa ništa me plaća mi Google, kako se zove. Google. Google me plaća, tako da eto, to je odgovor ko me plaća, svaki iz Irske, iz centrale. Jesam iz centrale, le, to se dešava i na ovom kanalu, doduše retko i doduše malo, ali na vašem kanalu svakako u većoj meri. Pa većoj meri, ali... Dobro, vi češće kačite, imate... Mi kačimo svaki dan u 9 ujutru i mi smo izigrani tu, ali eto, moram da kažem da nema tog Google, mi ne bismo mogli da živimo od toga, jer ono, meni je to recimo glavni i jedini izvor prihoda, tako da je. Znači, nema ništa DB-a, samo Google. Samo Google, da. Dobro, hvala ti Teša još jednom što si bio gost u ovoj emisiji. Hvala vam što ste nas pratili. Pratite nas na svim društvenim mrežama. Etnast, DRGC na Facebooku, Twitteru i Instagramu. I uživajte u životu. I Teša i ja po četvrti put u ovoj emisiji da nazdravimo za kraj. Živeli. Živeli. Živeli.